Dobar dan, vi gledate uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Ovog jutra evo počinjemo na vreme, pošto je vreme odlično, mada ne znam da li je jutro ili veče, koje je doba dana. Zbog klimatskih prilika, odnosno kiše, evo naslovna strana kurira. Ako ne možete da ga nađete na vašim kioscima, čisto da znate šta možete da pročitate. Dosadne objavljeni detalji ubistva pevačice Jelene Marjanović. I dalje pitamo ministre gde su završile tetkine pare. I kaže Vulin lažov, to ne kažem ja, nego ova najava ovde. Op. Životna drama Duleta Vujoševića, odsekli su mi prst zbog gangrene, kaže Dule Vujošević. Podrška za Duleta, za legendu. I ima, šta je ovo, ne vidim dobro, iz Njujorka. Trump u Srbiji 2008. kažu izvori 18. iz Njujorka. 18. Da, u Srbiji 2018. to je znači sljedeće godine. A to je rekao predsjednik Vučić za kurir. Za kurir. Dobro. Idemo u dnevnom listu danas, kaže Vukašin Obradović, izlazimo bar još jednom u Danasu, a sve povodom najava gašenja novina Vranjskih. Trump zbunio svet svojim govorom u Ujedinjenim nacijama. Daleko istočni saveznici SAD i Izrael pozdravili izlaganje američkog predsjednika. Ajde, kad su oni pozdravili, da pozdravim i ja. Azem Vlasi, formiranje vojske Kosova umanjiće agresivne namere Srbije. Vide Petrović Škero kaže kažnjavati političare zbog komentarisanja pravosudnih odluka. Dobro, ali to se nikad neće desiti. Tašta svedoka saradnika uložila milione u zgradu. Firma iz okruženja Nebojše Joksovića podiže objekat bez dozvole na Čukarici. A Nebojše Joksović je onaj simpatični dečko koji je svedok saradnik u procesu protiv Darka Šarića. Juče smo započeli jednu temu u vezi sa stanjem u medijima. Povod je bio upravo najava gašenja novina Vranjskih. A osim toga imamo ponovo, umjesto odgovora odakle je novac, imamo optužbe na račun Krika i nekoliko saopštenja Pokreta socijalista, čiji je predsjednik gospodin Aleksandar Vulin, ministar odbrane. I danas su moji gosti Dragana Pećo iz Mreže za istraživanje kriminala i korupcije Krik i Slobodan Georgijev iz Birne. Dobro jutro. Programski direktor ili kako već beše? Novinar. Dobro, novinar, nikad nećemo pogrešiti tako. Dobro, ja sam juče sa Draganom Janjićem, potpredsjednikom Nezavisnog udruženja novinara Srbije, malo započeo ovu temu, pa smo malo krenuli i o povlašćenim medijima, kako to ide u povlašćenim medijima, kako se kažnjavaju mediji koji su nepodobni i koji su to nepodobni mediji. Evo, mnogo pitanja za početak, ajde da počnemo od Dragane. Dame imaju prednost, jel' pa? Hvala. Vi uglavnom niste podoban mediji, pa evo da vidimo kako funkcionišu nepodobni mediji. Da, prvo hvala ti na pozivu i dobro jutro i pozdrav svim gledaocima. Evo ja ću čisto reći to kako funkcioniše na našem primjeru, pošto je drugačija situacija kada postoje mediji koji je pod vlasništvom države, prije privatizacije ili slično, ili mediji koji se finansiraju projektno iz budžeta, ili mediji koji se finansiraju od drugih organizacija poput Birna i Krika. Dakle, nezavisno, mi jednostavno ne dobijemo novac iz budžeta i na taj način ne može niko da kontroliše šta ćemo mi da radimo ili da utiče na nas tako što će da raspiše konkurs za koji neki mediji će znati, neki mediji neće znati, konkurisat će, jednostavno će novac, najveći deo tog novca otići medijima koji su pod kontrolom onih koji su na vlasti. Tako da to nije slučaj sa nama, dakle mi se ne finansiramo tako, ali nažalost drugi mediji, uglavnom lokalni mediji poput Vranjskih, oni su nažalost imali tu situaciju da većina tog novca ode u ruke drugih medija koji su pod kontrolom. Dakle, oni su zavisili od tih lokalnih budžeta, odnosno od projekata koji... Da, jer jednostavno uvek oni koji su na vlasti pokušavaće nekako da utiču na vas ili da
ne istražujete one teme koje oni ne bi hteli, koje su povezane sa njima i nekim koruptivnim radnjima u koje su oni uključeni i na taj način će gledati da ne dodeljuju novac. Ali čisto zbog gledalaca da objasnimo što je to projektno finansiranje. Dakle, vi, odnosno lokalna samouprava, raspiše konkurs za neke projekte, jeli, za izveštavanje o nekim temama koje su od javnog interesa. Tako je. I onda šta se desi? Kome dodeli? I kako oni procene taj javni interes? Da, da, to je u stvari najbolje pitanje kako procenju javni interes. Zakoni i pravilnici koji su doneti posle usvajanja zakona pre 3 godine su definisali na koji način se sprovode ti konkursi i na republičkom i na lokalnom nivou. U toj, da kažem, regulativi to sve izgleda vrlo dobro, zato što zaista predviđa da država nema nikakvog uticaja direktnog na odlučivanje o tome koji mediji će dobiti novac iz budžeta za finansiranje sadržaja. Dakle, ovo naglašavam, pošto je juče recimo u saopštenju vlade pisalo da su oni dali novac za rad medija. Znači, ne daje se novac za rad medija, možda država daje novac za rad nekih medija, da, pa su onda da pretekli da objašnjavaju da svima daju. Znači, nije to slučaj. Dakle, u ovom sadašnjem sistemu, onako kako ga je zakon definisao, dakle, država opredeli neki novac, onoliko koliko misli da može, za finansiranje određenih sadržaja koji su u javnom interesu. Na taj konkurs se prijavljuju svi mediji. Znači, možemo i mi iz Beograda, mi možemo iz Beograda da se prijavimo na konkurs u Vranju. Znači, ako mi možemo da sprovedemo neki projekat, da objavimo neke stvari koje su važne za život ljudi u Vranju, možda bi i nama dali na lokalnom nivou novac da... A šta to sve može da bude, recimo, javni interes za stanovnike Vranja? Sad ću vam reći, dakle, šta može da bude javni interes? To je ono oko čega se zapravo stalno vodi borba. Vi kad pogledate, recimo, analize šta su mediji u Vranju dobijali, a vranjski su daleko od toga da su mediji koji je najviše novca dobio u prethodne 3 godine, koliko traje to projektno finansiranje. Vi vidite recimo da je lokalna samouprava najviše davala novca televizijama zapravo za njihov redovni rad. I oni su javni interes izjednačavali sa redovnim, dakle sa redovnim poslom neke televizije. To nije, rekao bih, ono što su ljudi koji su pripremali zakon mislili pod javnim interesom. Znači, javni interes u oblasti medija bi trebalo bude da se mediji bave nekim specifičnim temama, po pravilu zapravo da izveštavaju o onim stvarima koje su u vezi sa time kako neka javna uprava radi. Dakle, ne da izveštavaju o tome, evo oni su posetili, videli, došli, otvorili, nego da nam objasne... Dakle, ne treba da bude propaganda, je li, naravno, te lokalne samouprave? To je neko redovno izveštavanje i to nema veze s tim. Javni interes je da znamo zašto je to nama važno. Dakle, i kako će te stvari koje prvenstveno radi, znači javna uprava, da utiču na život građana. To je jedan nivo gde se gleda javni interes. Drugi nivo je da vi neke, da kažem, ugrožene grupe, neke kategorije ljudi, neke kategorije u društvu koje su diskriminisane, dakle, da njihove probleme možda na bolji način predstavite nekoj široj zajednici i da se proba izmenama nekih politika da se utiče da prosto život tih ljudi, tih grupa bude bolje. Dakle, to je ovako u najkraćem, to su dve oblasti kojima bi mediji trebalo prvenstveno da se... Ali se u stvari dešava šta? Da ako, recimo, mediji iz Beograda konkuriše za neke projekte u Vranju, da on može jednostavno da dobije sredstva samo za to što će da piše šta opština Vranje, Skupština opštine Vranje sve planira da uradi... Ne, meni se čini da ne mora ni to da radi. Dakle, u ova dva nekad... Vranjski specijalitet, je li peglana kobasica, je li to je Vranje? Jeste, u Pirotu i tako dalje. Dakle, mislim da čak i to ne mora da radi. U tom smislu se ovaj ceo sistem izvrnuo, rekao bih, naopako i u tom izvrtanju naopako, dakle, te ideje, dakle, o finansiranju sadržaja koji bi trebalo da bude u javnom interesu, došlo se na to da posle privatizacije lokalnih medija, koje su po pravilu kupili ljudi koji su bliski vladajućoj, da kažem, koaliciji, lokalne samouprave i dalje taj novac opredeljuju, dakle, uglavnom tim medijima pod kapom, dakle, ovo kao projektnog finansiranja javnog sadržaja, a da bi se pravdali zapravo, da bi se, ja mislim, pravdali prema Evropskoj uniji, kada dođe, kažu, evo, molim vas, mi imamo zakonodavstvo,
svi mogu da se prijave, svi dobijaju. Evo, on je lepo projekat, nije lepo novac. Vi kažete, evo naš čovjek dobio, pa jeste, on je dobio 6,5 miliona, ovaj koji je protiv mene dobio 100.000, ali je dobio i tako dalje. I tako, tako otprilike te stvari. Imamo, pošto je ovo kontakt program, imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Otišao čovjek. Možda je zbog kiše. Alo, da li se čujemo? Alo. Alo. Čujemo se, čujemo se. Evo ovako, iskoristio je priliku zbog prisustva vaših novinara, koji verujem da se bave između ostalog i, da kažem, nekim istraživačkim novinarstvom. Ne između ostalog, nego uglavnom. Odlično, onda su pravi ljudi za moje pitanje. Evo ovako, u zadnjih 10 godina ili možda i manje, Srbija je isplatila preko 130 miliona evra ili dolara i tako dalje, izgubivši međunarodne arbitraže. Posljednji primjer nam je ono u Boru, RTB Bor, 40 miliona dolara koje treba da platimo Grcima. U Skupštini Srbije jednom je bila jedna diskusija da je neko spomenuo da mi imamo još tih nerešenih slučajeva. Konkretno, sudi se belgijska kompanija koja je napravila fabriku Energozelena u Inđiji, gde je trebala da radi i da prerađuje otpadke životinjskog porekla, faktički neka vrsta kafilerije, sudi se sa našom zemljom. Mislim da bi to trebalo malo detaljnije ispitati, jer tu postoji velika mogućnost da isto izgubimo arbitražu i da platimo veliku štetu. Meni konkretno to interesuje s aspekta što živim u Somboru. Sombor je jedan, nažalost, od gradova koji ima svoju kafileriju. Jedna od retkih, druga je u Paraćinu, a jedna je u Zrenjaninu, to je više fabrička ova od Matijevića. Mi godinama trpimo nesnosni smrad i tako dalje i tako dalje, a imamo, znači, malo kapaciteta su to fabrike, svega te tri u Srbiji, izgrađena je nova, gdje su uložena velika sredstva strane belgijske firme, verovatno je to bilo u okviru prethodne vlasti koja je to dogovorila, međutim, šta je tu sad zapelo? Zašto je ta fabrika nije počela da radi? Da li je to zato što je ona tražila da po nekim tržišnim cenama to radi i da naplaćuje onoliko koliko to košta, a ovi naši nisu htjeli, zato što ove male fabričice, kafilerije rade pošto državne, rade tako reći upola cene i mnogo se više isplati klaoničarima i svima drugima koji imaju te mesare, klaonice i ostalo, i da vrlo, vrlo po niskim cenama to plaćaju. I možemo da čujemo konkretna pitanja za goste. Da li postoji mogućnost da naša država, konkretno pitanje, da li može preko ministarstva ili nešto da se utiče, da probamo da rešimo taj spor dogovornim putem, da se to ne provlači u sljedećih 10 godina, da ta fabrika stoji, da mi udišemo smradova i neke i tako dalje. Zdravlje nas građana 100.000 u okviru ta tri grada je važnije od tih para koje bi eventualno mi platili. A možda uz neki dogovor izvučemo bolje rešenje nego da čekamo s 10 godina da plaćamo i kamate i sve ostalo, a da nas truju po ovim mjestima. Čuli smo, hvala gospodine što nas pratite i što ste se javili. Evo, podrška za Sombor. Ja se slažem da je važnije zdravlje građana. Evo, i mi u Beogradu nemamo valjda kafileriju tu, u stvari možda imamo negde, ali stvarno poguši smo se od nesnosnog smrada već godinama. Samo ako mogu da kažem, evo, pričao si šta je javni interes, evo čovjek je rekao. Dakle, on je opisao jednu situaciju. Naravno. To je priča, dakle, to su stvari koje ljude zanimaju. I dakle, nije rekao, evo, mene u Somboru zanima kad će nam doći predsjednik, kad će da nas posjeti premijer ili ministar ili tako, ne, nego da kaže, mi imamo, nego mi imamo konkretan problem, to je na jednom nivou, a s druge strane vidim da će država da plati odštetu zato što neko u aparatu tom državnom ili nije radio kako treba. Ili očekuje nešto. Ili je možda i dogovorio da se to plati, pa poslije toga da je i njemu neki deo pripadne. Evo opet imamo nekoga na liniji. Uglavnom kad dolaze tako novinari, ljudi navale da zovu, nemaju kome da se požale. Hvala Bogu. I dođemo kao ispovednici, kao popovi. Bolje nama nego njima. Jeste. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za sve u studiju, Najboljše iz Bora. Evo. Imam jedno pitanje.
Recite, ne bojte se. Svi novinari, da li pred, recimo, nastup bilo koga, ne uzimam sad u obzir Vučića, koga mrzim, ne mogu da ga gledam. Nemojte tako, to je... Šta nemojte? Pa nemojte vi meni da suplirate šta će da kažem. Šalim se ja, gospodine Nebojša, slobodno vi pričajte šta god hoćete. Ovaj, da li dobijete spisak pitanja podobnih i nepodobnih novinara, šta moraju da pitaju, pa se dižu neke tenzije, evo to sam, to je svakog dana tako. Da li dobijete ta pitanja, vi koji ste nešto nepodobni i vi koji su podobni, da bi digli tenziju kod onih nepodobnih? Da li se taj spisak pitanja dostavi njima, šta će da pitaju konkretnu osobu? Eto, to se teo da pitam. To se dešava, Nebojša, evo ja ću pustiti kolege da odgovore, ali znam i sam, pošto sam ranije često bio po konferencijama za novinare, podobni novinari dobijaju određena pitanja koja će da postave nekom državnom zvaničniku i onda praktično im nameste ono loptu na zicer. Da. Ne znam, evo Dragana... Evo, mislim, ja ne znam kako izgledaju tih spiskovi, tih pitanja. Bih volao da vidim čisto ono, informativno i znatiželjno, ali nikad se kod nas, mislim, ne dešava takva situacija. Jednostavno, mi završimo neko istraživanje, uradili smo priče. Na primjer, o ministru Vulinu, jutro se trebalo da ide na neke događaje, mi odlazimo jeste, tamo da pitamo... Vi napravite spisak pitanja, ali svoj spisak. Mi napravimo naš spisak pitanja za sve odgovore na koje javnost do sad nije čula. I slično. Tako da, za to sam isto i ja čula, ali ono što se dešava, čim se mi susrećemo kad odemo na te konferencije, je da vas primeti i da odmah sve kolege, a tu je krik, bit će pitanja, čekamo tada premijera za danas predsjednika Vučića, ili dođe neko drugi i odmah svi znaju, kao evo tu su ovi iz Birna, i onda krene premijer da proziva, kao seli smo slučajno koleginice iz Birna i ja jedno do drugog na konferencijama. Evo odlično, ste to pomenuli. Izvini Ratko, samo bih, recite, da zaboraviš, recite, samo bih da kažem da se dešavaju situacije da vi ne možete dođete do mikrofona na tim konferencijama. Dakle, sedite, vi mašete, javite se i gospođa koja stoji s jedne strane, s leve strane, u pres sali, u zgradi vlade, kontroliše ko će da dobije mikrofon i ono, usmerava jednostavno, gleda da ko se javio da ga ne zaboravi. To i s desne strane jedna gospođa i ta gospođa mi obeća dobija mikrofon da postavim pitanje i došao sam tu i znaju da ću da pitam nešto u vezi sa istraživanjama, ne zbog toga što je tad bio gospodin Sebastian Kurz kod, u Srbiji. I uglavnom vi samo se susretite sa situacijom da čujete, ok, dobijete mikrofon, važi, obećala mi je, i vidite Suzanu Vasiljević koja je tu savjetnica za medije Vučićeva koja se nešto dogovara i ja čujem ženu iza govore kao ali ne mogu, ne mogu, i ja gledam neko dalje, moguće da neko mi kaže hoće da mi da mikrofon, neće da mi da mikrofon, znači to su naše borbe da mi dođemo do mikrofona, da postavimo pitanja koje... I jeste li dobili mikrofon tada? Da, na kraju da, ali da. To je ono sa čim se mi susrećemo, dakle nema niko da ili odete na događaj, retko se dešava, završimo istraživanje, odem da, na događaj gde je najavljen gradonačelnik Siniša Mali i odmah vas tu pitaju jer imate pitanje, i naravno da imam pitanje, ja sam došla zato što imam pitanje, da li je veze sa temom, nije veze sa temom, jer je tema to neko otvaranje koje no, zaista sad nije bitno. Da li imate pitanje, jok, došao sam da te gledam. Da, došao sam, da odslušam. No. Evo sad je Dragana pomenula to, kaže, odmah sad će ovaj da proziva, kao evo ih ovi, tu su ovi iz Krika, iz Birna. Jeste vi iz one američke televizije? Da. To. Mislim, čemu to? Ako imamo te inostrane partnere, sa njima sarađujemo, govorimo, znate, mi idemo, znam kada je Ivica Dačić, kada je putovao u Ameriku pa je išao tamo, obilazio neke kompanije, neke firme. Sad mi zovemo ovde da dođu investitori iz tih zemalja, a onda imate neki, recimo, investicioni fond američki koji je vlasnik te televizije, onda kaže, to je ta američka televizija. Da li je to dobar signal za te investitore ili kao evo oni nas prozivaju, mi dođemo, oni kao vi ste Amerikanci, nepoželjni ste, jeli? Pa, dakle, vidimo situaciju da ova država novinare koji postavljaju ova pitanja, kao što kaže Dragana, zapravo doživljavaju kao političku opoziciju. I to je nevolja. Dakle, nas su sve svrstali u neki blok opozicioni. Ali vi ste uvek, svaka vlast vas naravno, tako, samo manje ili više, jel? U normalnom, da kažem, sistemu, mediji su uvek opozicija. Jer nije naš posao, dakle, da hvalimo očigledne stvari, nego da merimo šta neka vlada ili uprava na bilo kom nivou radi i da vidimo zašto to nije bolje. Jer to i ljudi očekuju. Ne postoji ni jedna idealna država. Znači, u najbogatijim zemljama isto novinari idu pa pitaju vladu, čekajte, zašto ovo nije bolje i tako dalje. Naravno, i u Danskoj, i u Švajcarskoj, i u Japanu. Na kraju krajeva još je George Orwell rekao,
A novinarstvo je ono što drugi ne žele da bude objavljeno, sve ostalo je PR ili odnosi s javnošću. Upravo to. I sad mi imamo situaciju ovih 5 godina da na vlasti imamo ekipu koja to prosto ne može da podnese. Oni to i neće da rade. I sad ovo što si ti rekao, svakoga dana ti se hvališ svojim stranim partnerima. Kao evo ga, strani partner, primio me Trump. Znači, u redu je da on sedi s Trumpom i da dogovara ne znam šta. Možda sutra opet otvori neka kompanija ovde svoj pogon gdje će ljudi raditi za 200 evra i nositi pelene. I to je kao u redu za sebi. A nije u redu da mi odemo kod tog Trumpa i da kažemo ko u tvojoj administraciji ovde finansira medijske projekte, mi hoćemo se prijavimo. I kad se mi za to prijavimo, mi smo strani plaćenici i špijuni. A on kad ode tamo i sedi s njimi 4 puta za jedno večer se pozdravlja, on kao spašava Srbiju, čuva i ne znam šta. Tako da je to jedna, kako kažu u vladi Srbije, licemerna pozicija i priča. Što je rekao pokojni Save iz Kikinde, je licemerna. Jest. Dakle, pozicija potpuno nesnosna, ja bih rekao, i naš problem nije čak ni ovo. Dakle, vi morate da jurite recimo tog Vulina ili nekog drugog ministra ili predsjednika neke uprave na ulici da bi se mu postavili pitanje. Jer oni neće s vama da razgovaraju. Znači, o tome se radi. Znači, vi imate vlast koja neće da razgovara s ljudima za koje je odredila i stavila onaj tor neistomišljenika. Znači, oni hoće da razgovaraju samo s ljudima koji misle isto kao i oni. To je ova vlast koju imamo. I to je naš, rekao bih, najveći problem. Znači, nije čak ni to da li ćeš ti na konkursu dobiti pare, ovo nije to problem. Nego što ti realno ne možeš da radiš svoj posao. Čak ni kad tražiš po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja. Isto. Znači, na sve moguće načine će oni gledati da to izbegnu, da urade, da pošalju i tako dalje. Da bi te prosto neutralisali. Jel ti si naučen, ako radiš priču, znači ja moram tebe da pozovem. Ako pišem o tebi, ja moram tebe da pozovem. Znači, moram da kažem, majstore, imamo tebi to i to, evo, zovem te fair, da ti dam priliku da daš komentar. A kada oni pozovu ministra, ili kada mi neko pozovemo, kažu, ili to, vi ste strani plaćenici, izdajnici, lažovi, narkomani. Znači, ovo je poslednje u nizu. Znači, Stevan Dojčinović narkoman. Da, objasnite odakle vam novac, a dobro, a vi ste peder. Tako vas jednostavno etiketiraju. I to je, rekao bih, to je potpuno za normalan svet, bilo gde, znači, to je neshvatljivo. Da se neko ko je ministar, znači, tako ponaša. Pa ako je on u redu, ako je sve uradio u redu, pa kaži, brate, ja sam sve dobro uradio. Evo, ajde, sad ću ja da stanem malo na stranu ministra Vulina. Kaže ministar Vulin da je tužilaštvo 2 puta, jeli, prošlo kroz taj predmet i da su utvrdili da tu nema ništa. Ali to vama nije dovoljno i vi opet insistirate da on kaže, dobro, vi ste kupili stan koji vredi 200 i koliko? Oko 230. Oko 230 hiljada evra. Vaša plata je oko 1000 evra, odnosno tada nije bila ni toliko. Kako ste vi došli do tog novca? Šta je tužilaštvo u stvari utvrdilo? E, zato je zanimljivo, znači, agencija kad je proveravala, oni su proverili, ok, ovo ste kupili na osnovu toga što ste prodali nešto pre toga. Šta ste prodali? Prodao sam stan za 40.000 rođenom bratu u redu, gde je ostatak novca? Tako da njima su bili dokazi, nisu bili validni. Znači, priznanica na kojoj piše da je dobio novac od te osobe koja je tetka njegove supruge, nije bila potpisana. Dakle, nije bilo dovoljno. Tu bih samo da napomenem da taj novac, dakle, nije nigde registrovano da je taj novac ušao u Srbiju. Nije, agencija proveravala račune, dakle, mi znamo da taj novac nije išao ni na račun njegov, ni njegove supruge, ni računa tetke. Šta je 200.000 evra, pa da. Da je ostalo nejasno, uopšte nije odgovorio način na koji, kako je on preuzeo taj novac. To uopšte ne znamo. Znači, novac nije ušao u Srbiju preko granice, nije išao s računa na račun. Dakle, uopšte se ne zna kako je on taj novac... A šta je tužilaštvo? Kako je tužilaštvo to gleda i jednostavno utvrdi, kao što se dešavalo toliko u slučajeva da to traje godinu, dve, ako ne i duže, i da uvek te traju predistražne radnje, nikakvih novih informacija nema, MUP ne daje informacije. Dakle, ništa čudno u ovom, ovo je samo jedan od primjera da se na kraju sve, nakon godinu, dve, a nekad i duže se te stvari dešavaju, u tužilaštvu završi tako što kažu, eto, nema, oni ne nalaze nikakvo krivično delo da je počinjeno u njihovoj nadležnosti. Da. Međutim, mi samo da napomenem da mi tu nećemo stati jer ćemo tražiti sva dokumenta koje su oni, koje postoje kod njih da bismo izanalizirali. Znamo mi, a znaju i oni da vi nećete stati.
Da. Čisto da, znači, zanima nas dalje na osnovu čega je tužilaštvo utvrdilo da, kada je tada ispitivalo, da tu nema... Pokret socijalista, dakle, onda izda jedno saopštenje, kaže vas plaća, ne znam, ovaj, onaj, da li su pominjali Soroša, uglavnom to je, uglavnom mislim tako, jesu, Soroš, da. Ovo ono, a Stevan Dojčinović se probada, ne znam, probada jezik, ima pirsinge, odnosno one, kako se to zove, minđuše, kako se to kaže na srpskom, jel? Ovaj, ima svuda po telu, tamo, vamo. I to je to, to je njima objašnjenje. Znači, takva osoba izbušena nas pita koliko... Odakle nam stan, odakle nam novac za stan. Dakle, to je bukvalno na najprizemniji način neki spin, ja ne znam ko to može da proguta. A recimo da vi niste baš ono istraživački centar, već da ste neki malo tabloidniji centar, vi onda njemu mogli ste da uzvratite dobro gospodine Vulin, pa i vi ste valjda bili izbušeni. Jel Vulin nosio minđušu možda? Na, imali ste dugu, imali ste dugu kosu. Imate tetovažu, volite da se bockate, jeli? Donesite vi nama uverenje da niste vi narkoman. Zašto vi ne tražite onda od njega uverenje? Hoćemo da vidimo kada je posljednji put uzimao neki narkotik. A onda... Može i sljedeća stvar, da ako si ide već na diskreditaciju. Pa čekaj, ti si rekao da će ne braniš sad Vulina, sad ga ti napadaš. Pa ne, nego samo njima, počeo sam da branim, pa onda kažete ovako, a gospodine Vulin, vi ste rekli ovo u ovom snimku iz 99. 2000. kako ste branili, jeli, državu, kako ste otišli tamo, jeli, regrutovani bili, ali nije bilo potrebe za tim i čak ste rekli da ste bili, ne znam šta beše, pešadije ili neka specijalna jedinica. Ne, pa da, ali on govorio da je bio i govorio čak koji mu je ves. Ovaj, na kraju se utvrdi da on uopšte nije bio u vojsci. Onda kažete, pa dobro, evo, vi ste ovdje lagali, šta nam garantuje da i sada ne lažete? Pa onda opet to, kao vi ste pozivali ljude brane. Dobro, nemoj sad praviš cirkus. Ne pravim cirkus, nego to je to. Gospodine, vi ste ministar odbrane, uspalili ste ne znam koliko ljudi da idu u ratove, vi niste služili vojsku. Dakle, čovjek koji je više puta izgovorio laž i sada diskredituje nekoga, nema jednostavno taj kredibilitet da to radi. Dobro, ali on se nije ni kandidovo, znači, isto ljudi znaju i ovi koji gledaju, znači, Aleksandar Vulin se nikad nije kandidovo ili ako se nekad kandidovao sa tom svojom, ne znam šta je, tim pokretom ili šta je to već, ja ne verujem da ono svoje bilo kakve glasove. Znači, potpuno je nebitna politička ličnost. Ne, oni na lokalu osvajaju po nešto. Dakle, i to ih košta, koliko ja znam ovako, to ih košta, jer njihov glavni koalicijani partner SNS to ne voli. I zato je Vulin i detaširan iz ovog ministarstva gde je mogao nešto da uradi. Možda smo neinformisani dovoljno. Zaista ne znam te lidere lokalne koji pripadaju pokretu socijalista. Sve ovo što si nabrojao je opravdano i to je sve nešto što je već u javnosti bilo, dakle, kao informacija, nema tu u vezi sa Vulinom ničeg novog. Ovo je u javnom interesu. Znači, on treba da objasni na koji način je došao do neke nekretnine. Pošto to nije znao da objasni nadležnoj agenciji, agencija je povela slučaj, dala tužilaštvo je završilo. Na kraju dana, on se sad brani, on možda ne bi morao da se brani. Možda treba kaže, ljudi, tužilaštvo, ja s tim nemam nikakve veze. Mene su ispitivali, ja sam dao podatke i to je to, neću više time da se bavim. Znači, fino se to sumirao. Ali, ovo što sad radimo, dakle, ovo vređanje, ovi napadi, znači, to su napadi. To nije nivo, dakle. Ne. To je nešto zašto se, posle toga, on ne može da ostane u vladi Srbije. To nije nivo jednog ministra, dakle. Ako je ova zemlja normalna, pristojna zemlja, što nam govore svakog dana, otvorena IKEA, postali smo normalni. Otvoren je novi tržni centar, postali smo normalni. Znači, valjda smo normalni i da se ovi, kako se zove, ministri ponašaju kao normalni ljudi. I da ne napadaju druge ljude. Znači, čak ni, ne ono da ne napadaju medije, nego druge ljude. A još kad napadaš medije, još gore. Tako da, to je stvar. I ovo je stvar sad za Anu Brnabić, da ona vidi da li će ona da ostavi tog čoveka u vladi. Sad ja ovo kad kažem, ljudi se možda smeju, jer znaju da ona njega ni uvela u vladu. Znači, onaj koga je uveo u vladu, treba da vidi sad šta će s njim da radi i kako će dalje da se ponaša. Podsjetit ćemo da smo imali situaciju sa Gašićem, Bratislavom, da je on na kraju bio smenjen,
posle one uvrede koje je uputio, mizogine uvrede koje je uputio našoj koleginici iz Kragujevca. Tako da gospodin Vučić ima uvo i osetljivost za take stvari i možda bi u ovom slučaju svog druga, pošto više puta isticao da mu je on u stvari više drug, znači jedina kompetencija gospodina Vulina da radi ranije u vladi i sada je to što je drug. Bio mu je dobar drug. Pa dobro, ne znam. Ali ovaj mu je baš drug i ja razumem da su to značajne kompetencije u politici, ali možda isto sad bi mogao svom drugu da se zahvali, prosto ne zbog krika mene, tebe, nego zbog Srbije, javnosti i da bi prosto pokazao to što stalno govori i hvali se da je ovo normalna zemlja, da mi nikad nismo bolje stajali u svetu, da ljudi vide kako smo mi super, da svi dolaze, evo Macron ga je pohvalio, Trump ga je 4 puta pozdravio. Znači, evo neka reaguje sad kad se vrati za neki dan i nek smeni gospodina Vulina da nas ne sramoti. Eto, to je to. Možda te i posluša. Imamo nekog na liniji, ako nije čovek otišao. Dobar dan. Pomaže Bog. Sreća vam, pravdim da nas je malo gospodina. Hvala. Takođe. Već ću dve sporadične stvari, onda ću glavno poslije toga da kažem. Pošto slušam pažljivo i vrlo ste interesantni prethodni, javio sam se i kod prethodnog, pa sam prestao, pošto je imao običaj da prekine kad kažete nešto glavno. Pa što se tiče Vuline, znate šta, sećam se jedne emisije, ja sam inače bio jedan od tih koji je doveo ovo sranje na vlast i napustio sam sve to. Nekad. Nije bilo to. Gospodin Vulin je tada bio u emisiji, ja ne znam da li RTS ili Studio B, i bio je nasuprot njega jedan sveštenik. Zaboravio sam ko je bio dotičnik. I on je u sred emisije, onako dugačke kose, ja sam mislio da je to veliki čovjek, visok čovjek, da bi posle vidio da je to jedan običan uzdupak. Kaže, prekrstio se pred kamerama i rekao, hvala Bogu, ja u Boga ne verujem. I tu smo završili priču o Vulinu, kraj priče, svi su takvi. Druga priča. Podnosio sam krivičnu prijavu u gradskoj opštini ovde Mladenovac. Na kraju kad sam trebao da došao da povučem tu krivičnu prijavu, vratili su mi papir, sva dokumenta su uništena. Onda sam drugi put podnio drugu krivičnu prijavu i ne mogu da krivim ništa, ni MUP, ni BIA, ni kako se već zovu, ni bitno, menjam im samo imena. Ljudi su vrlo korektno odradili. Zvali su me drugi put. I kazali, kaže, da razgovaramo i kaže, nešta, kaže, ja ne znam više šta razgovaramo, ovo što ste podneli, ovo je sve tačno. Kaže, javni tužilac ili hoće, Mladenovci u pitanju, ili hoće da traži, ili ne voli vas, ili neće da radi svoj posao. Kaže, nazvica, kaže, šta više da razgovaramo o tome. Čovjek je produžio, potpisali smo zajedno, da ne mučim nije njega, ni o mene. Kraj priče. Osnovna stvar koju sam se javio je jedne druge prirode. Ljudi koji su sada na vlasti i koji su već dugo vremena na vlasti, samo preskaču i tako dalje, osnovnu stvar ne rade, a to je uništili su skroz našu privredu. Ja sam inženjer po profesiji i radio sam dugo na državnim investicijama i sve ostalo. Za nama je ostajao neki trag. Nisam nikad bio socijalista, ali su oni bar znali ko kosi, ko vodu nosi. Imali su poštovanje prema vašem znanju i tako dalje i tako dalje. Neću sad ni njih da pretvarno hvali, imali su i vrlini i mane i tako dalje. Ali, šta je osnova? Osnova je nešto drugo. Umesto da se digne privreda koja je srušena, da se pokuša sa tim ljudima koji su živi da se to oživotvori. Oni traži investicije IKEA, nacističke firme, koje će da prodaje ovde krpci i lutkice. Traže nekakve sulude, sumanute novce koje niko živi ne zna kada će da vrati. Mi smo po MMF-u na zadnjem mjestu. Možete li konkretno pitanje, gospodine, pošto smo to već uslušali? Konkretno pitanje, zašto se ne obnovi stara naša privreda i ne uradi ono što ja znam da to može da se obnovi, a uporno se ćuti i dovode se tobože investicije, uči se srpski seljak kako se kolju svinje od strane nemačkog seljaka. Pa to su budalaštine. Hvala, gospodine, hvala što ste se javili. Hoćemo odgovoram. Pa, ako znaš, sad, otkud znam... Pa dobro, pitao je čovjek... Ti si kompetentan za to. Ne, nisam kompetentan uopšte, nego mogu da kažem da da je srpska privreda propala
u velikoj meri do 2000. godine. Jedna od prevara koje mi slušamo posljednjih 5 godina... Da su žuti to sve rasprodali. Da je to u stvari uništeno od 2000. do 2012. godine, što apsolutno nije tačno. Jer vi ako ste u onom periodu dok su bile sankcije i tako dalje, niste mogli da radite. Dakle, u situaciji kada je ceo svet otišao tehnološki u 10 godina, 100 godina napred, teško je bilo moguće zamisliti da će se sve to vratiti posle pada Miloševića i da će, recimo, neke firme koje su radile neke velike projekte u svetu, ono, nisi bio tu 10 godina, evo sad se vraćaš u igru i sad ćeš to raditi, ili neki FAP koji je pravio kamione koji su možda 88. bili napredni, kao što su i vozila Zastave, 88. ta Florida bila napredna, ali već 2000. to je bila daleka prošlost. Ovo nije moglo da se očekuje da će to da se povrati. Ali ovde mislim da je važno ovaj čovjek što je rekao, dakle, da niko i ne priča o tome. Da bi ovde trebalo da se ta paradigma malo promeni i da ljudi u vlasti malo, da kažem, nađu načina da ove koji ovde nešto znaju, dakle, u Srbiji, podstaknu da se razvijaju. Nego nam se sve vreme govori da mi u stvari ništa ne znamo. Doće neki strani investitor. I doći ti ljudi sa strane, a mi ćemo da stavimo pelene. Mi ćemo pelene da obučemo i da radimo to što... I za to će oni dobiju recimo 10.000 po tom zaposlenom radniku upelenizovanom. Jeste. Dobro. Ja se nadam da u režiji imamo ovu simpatičnu tabelicu koju sam hteo sa vama da komentarišem, a tiče se oglasa koje dobijaju podobni, možda i nepodobni mediji, količine oglasa od kompanija koje su delimično u vlasništvu države ili pod kontrolom države. Da li imamo to? Nema još, jeli? A kad će da bude? Kad dođe montažer, to može da bude sutra. Ništa, ajde, ja ću to da pročitam, pa ako mi vi verujete. Evo ovako, recimo, od juna do avgusta za ova 3 meseca, a posle ću da vam kažem i od početka godine. Dakle, od juna do avgusta dnevni list Alo imao je nešto više, znači 6,3 miliona dinara od tih kompanija koje su pod kontrolom države. Blic 16,2 miliona, Danas 9,3 miliona, Informer 20,6 miliona, Kurir 1.600.000, Politika 19,5 miliona, Srpski telegraf 32,6 miliona, Večernje novosti 26,4 miliona. A to vam je u procentima, dakle, dnevni list Alo 5% za ova 3 meseca letnja, Blic 12%, Danas 7%, Informer 15%, Kurir 1%, Politika 15%, Srpski telegraf, novine koje postoje malo duže od godinu dana, 25%. I dobro, Večernje novosti 20%. A evo sad da vidim, sad ću da vam kažem koliko je to od januara, znači od početka godine za ovih 8 proteklih meseci. Ajde da vam ne čitam cifre, nego ću samo postotke da vam kažem ko je tu lider u dobijanju državnog novca među ovim medijima. Dakle, dnevni list Alo 6%, Blic 12%, Danas 8%, Informer 13%, Kurir 7%, Politika 16%, Srpski telegraf 19%, i Večernje novosti 21. I sada vi kad uzmete to, da vam ne čitam koji su to, ne donatori, nego ko je uplaćivao. Kaži kolika je ukupna suma, da bi možda ljudi imali svest o tome u kom novcu se, imaše, mislim, dole koliko je novca u igri zapravo bilo, mislim, da je 300 i nešto milijona. Da. Evo, dakle, od početka godine, idi bre. Od početka godine bilo je 314,2 miliona. Dobro, dakle, treba reći da bi ljudi razumeli ovo što sad rekao. Dakle, tih 314 miliona, to je novac koji su potrošile razne državne institucije i kompanije kojima upravlja država.
na zapravo oglašavanje u štampanim medijima koje si ti ovde pobrojao. Da ne bude priča o tome, pošto ovakvi podaci ponekad vode ka tome da ljudi kažu najbolje je to ukinuti. Znači da nikom ne daje niko pare, država da ne daje nigde pare, da se niko ne oglaša i tako dalje. To je nemoguće. Mislim, ako to pričamo, mi pričamo onda protiv medija. Znači, mediji u takvoj situaciji ne mogu da opstanu. Normalno je da se ovde firme oglašavaju kakve god, da su privatne, državne, ovakve, onakve, sve to u redu. Međutim, ono što je ovde iz ovih podataka zapravo što može da se vidi, to je, vidiš koji su naravno mediji protežirani. Dakle, koji su protežirani... Samo da dam konobaru da donese vodu. I to je ono zapravo što može, dakle, što može da kažem, ajde da kažem, probudi sumnju, jer ne možemo da tvrdimo da je to tako, jer nemamo za to direktne dokaze, da ti zapravo mediji su nagrađeni za svoje izveštavanje tom količinom oglasa kojim je stizao, jer smo mi, recimo, još pre 3,5 godine, skoro 4, ubirno objavili veliko i tada istraživanje, kada niko nije hteo s nama da razgovara od kolega iz medija, marketinške agencije, ono, gde smo pokazali zapravo na koji način se u toj ranoj fazi Vučićeve vlasti desila jedna transformacija, a to je da je on preko svojih prijatelja koji imaju marketinške agencije i PR agencije uspeo da preuzme dobar deo tržišta, media buying, dakle tržišta, dakle onog tržišta gde se odlučuje o tome koji će novac ići ka kojim medijima, što je zapravo jedan od najboljih načina da vi kontrolišete medije. I to je ono što, ja mislim, i ljudi u Srbiji bez ove naše priče znaju, jasno im je to, a tiraži novina pokazuju zapravo taj pad, zapravo, sveopšti pad tiraža novina zapravo pokazuju da ljudi sve manje veruju štampi, što po meni nije dobro, jer ja volim novine i čitam sve novine bez obzira A i čitaju vesti na internetu, jeli? A i s druge strane, na neki način i mi, evo, Dragan i ja radimo zapravo u medijima koji su na internetu, koji nude sadržaj besplatno. I to je nešto što na neki način isto širu medijsku scenu dodatno, rekao bih, ugrožava i pravi problem, jer kad vi besplatno dajete neki sadržaj, onda mogu ljudi da kažu, pa dobro, bolje da odem kod njih na sajt ili kod ovog, što bi ja kupovao novine. To nije dobro, ali prosto je, kažem, situacija takva i svi bi negde trebalo da radimo na tome da se to na neki način uredi i promeni. A evo, čisto da zaokružimo to, ovi podaci su trebalo čisto da ilustruju kako novac dobijaju, kako se nagrađuju u stvari podobni mediji. I tačno po ovim procentima koliko je ko dobijao, možete da vidite koliko je ko podoban. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ponovo ja iz Sombora, ali vrlo jednu važnu informaciju da vam kažem. Recite. Gledajući na drugom programu prenos Skupštine Srbije, pošto je četvrtak, poslanička pitanja, jedan od poslanika vladajuće stranke pokrenuo je pitanje upravo ono o čemu sam ja govorio, a to je ta velika kafilerija u Inđiji što je sagrađena, a koja, kaže, vredi 130 miliona evra po izjavi tog poslanika u Skupštini. To možete i da proverite. Da. Molim vas kao novinare sve troje, istražite malo tu Inđiju, bivše rukovodstvo Inđije, posebno se spominje Goran Ješić, i tako dalje, sa puno nekretnina, sa mnogo većim parama nego što spominjete Vulina i tako dalje. I postavlja poslanik pitanje da li tužilaštvo treba da istraži to zašto država koja je potpisala ugovor sa tom beličkom firmom nije obezbedila 250.000 tona tog đubriva otpada da bi ta mogla fabrika rentabilno da radi. Čuli smo, hvala vam gospodine na informaciji. Kolege će verovatno, ako im bude zanimljivo, ako budu imali vremena da se pozabave time, ja ne mogu, nemam kad. Nemam ti kad. Nemam ti kad. Evo, ovdje imamo običaj da prelistamo novine malo, ali pre toga, Slobo. Jedna interesantna situacija kad si ti nekako izbačen onako u špic kao neki glavni plaćenik je bilo ispumpavanje vode iz onog kopa tamo. I šta se onda desi? U stvari ne, i pre toga vi ste objavili... Mi smo slavili ove godine trogodišnjicu zapravo tog statusa
novog, jer je sve u stvari krenulo i cijela ova histerija koju sad prisustvujemo je krenula negde u leto 2014. godine. I priča o Air Srbiji. I to je bila priča o Air Srbiji, prva vanredna konferencija za medije tada mladog premijera Vučića, mislim mladog u smislu staža u vladi, bila posvećena zapravo, da, i radnog staža, bila je posvećena upravo toj priči, dakle, kada smo objavili ugovore koje je država potpisala sa ovim Etihadom u vezi sa formiranjem preduzeća Air Srbija. I zapravo tad je cela ova, da kažem, stvar krenula. Mi smo iza toga imali prvu, da kažem, prvu naslovnu stranu u ovom tabloidu koji podržava vladu Srbije, kada su nas proglasili za ljude koji su zakupili Borsko jezero. Sećate, Dragana, bila je priča da smo svi otišli tamo sa slušnim nekim aparatima, pošto je Vučić... Da smo da kao neki špijuni tajno zakupili isti termin kad je premijer Vučić planira da ide u Borsko jezero, samo dva dana da se odmori od cele godine radi. Jeste, cele godine radi, taj je htio da ode na Borsko jezero. Vlada mu niste dali dva dana da odmori. Nismo dali i ako dobro pratiš situaciju, vidjet ćeš da on poslije toga više nije ni pominjao mogućnost da ode na odmor i nikada nije ni bio na odmoru. Eto šta ste nam svima uradili. Ja mislim, osim u onoj jednoj situaciji koju je Blic objavio tokom kampanje predsjedničke, kada smo videli slike ispred onog hotela najskupljeg na svetu, ja mislim u Abu Dhabi ili Dubaju, gde je Vučić bio sa svojom čerkom. Pošto ja pretpostavljam da on nije čerku vodio na sastanke sa šejcima. Slobo, nemoj da mi praviš probleme, ja mislim još ovu emisiju da vodim. Sad si počeo i Abu Dhabi i ovo i ono, najskupljih hoteli na svetu. Možda to nije tako bilo. Šalim se, bilo je tako. To su kolege iz Blica objavile iz lične arhive predsjednika Vučića. Imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovani Mihajlo, pored telefona. Možete malo glasnije samo? Možete sad bolje. Mihajlo, pored telefona, iz Beograda. Kažete? Jeste se čujemo? Ajde, pričajte. Evo, pitao bi koleginicu, ovo vašo, naravno. Šta je bilo sa ovim otkrivenim pretresom stana od Krika od pre 3-4 godine? Evo, sad ćemo to da objasnimo. Hvala što ste se javili. Dragana, šta je bilo, to je pretres tvog stana bio u pitanju? U stvari, da, nije pretres, nije niko došao da mi pretrese, bar bih ta znala šta stoji iza toga. Nego je neko upao i ne zna se ko je upao, da, znači sve ispreturao i to. Eto, prošlo je više od dva meseca. Nema ništa novo što se tiče toga. Znači, to i dalje ministar policije bar kaže da oni ozbiljno rade na tome, čine sve da oni otkriju, nikakvih novih informacija tu nema i posljednje što je rekao je da su saslušani neki Bugari, članovi neke kriminalne grupe koje na sličan način obija stanove. Lažu, da ti kažem, odmah pusti, odmah Bugari, ja, jesu sigurno. Nikakvih novih informacija nema, još to sve traje. Ajde da vidimo ovaj snimak. Iz režije, molim vas, pustite pa da vidimo šta je to radio kolega Georgijev. Nije nevladina organizacija. Nevladina organizacija kao one što su pravile naranđaste revolucije po svetu. Pa znate kako živim postoji. Kao Freedom House koji je finansirao 5. oktobar, prvu naranđastu revoluciju. Pa najveća besmislica, sačekajte, najveća besmislica je kada vi kažete, kada vi postavite takvu tezu da je 5. oktobar... Ja vam kažem da je najveća besmislica kada vi postavite ovako pitanje. Pa ne zna se više komu daje platu. Pa ne zna se, vi ne možete da kažete ko vama daje platu. Ja vam mogu da kažem sve. Ja sam pišen za razne medije. Ne, ko vama daje platu? Imam honorare za svoje pisanje. Gdje ste zaposleni? Sa šta se vas potite? Gdje ste zaposleni? Ja sam honorarno saradnik čitavog niza medija. Vi ste honorarno saradnik raznih službi. Ipak vratimo bio ovo komu. To je vaš problem. A onda okružujete ljude. Neka služba koja stoji iz organizacije ko što je vaša. Ko vama daje platu? Ja vama kažem, čovjek koji može da kaže... Ko vama daje platu? Meni ne daje niko platu. Jel da? Ja imam načina... Ne, ja na primjer od tog vremena kad sam se bavio posao, posjedujem poslovni prostor koji na primjer izlaze. Jel da? U Palmotu 20. Od 98. vlasnik sam poslovnog prostora. Kako ste došli do njega? Tako što je moj otac kupio koji je radio 26 godina u stranstvu. Kako? Izvini, ovo je bio mat u 24 poteza. Slobo, nisam znao da si i ti ovako uspešan šahista. Pa dobro, dakle... Ko tebi daje platu? Ko tebi daje platu? Ko tebi daje platu? Dobro, pošto mi ovdje prelistamo pomalo novine, evo da vidimo, kaže Vučić ekskluzivno za
Kurir, Trump me pitao igram li košarku, s Melanijom sam pričao srpski. Vi tako to možete da pročitate u Kuriru. Da vidimo šta ovdje još ima. Gledaju u nebo za privredni rast, vlada omašila procene. Imamo opet priču, to je u stvari priča Krika, ne znam gdje je sad, na kojoj strani, o ministru Vulinu, to smo pominjali, ali ima jedna simpatična rubrika u Danasu koju stalno ovdje čitam, to ili Draža ili Slaviša Lekić, tu kaže premijerka štrajkača glađu nazvala licemerom. Dešava se da kaskader nadmaši glavnog glumca. Dobro, Lekić ima svoje trenutke nadahnuća. Evo ovako, da vidimo šta kaže gospođa Ksenija Vučić, čitamo Twitterland, kaže hoću kao roditelj da biram direktora škole, kao kupac direktora lanca trgovina, kao korisnik direktora pošte. Šta? Ne može ni u jednoj uređenoj zemlji. Ua. Pa ne znam šta to znači. Ovo za školu, ja mislim da u svakoj uređenoj zemlji zajednica bira direktora, znači ovi ljudi koji tu rade i ovi koji tu žive. To je valjda normalno, dakle normalno da znaš ko je direktor, ne može sad... Da, ako ste gledali onu seriju Očajne domaćice ili Vid, vidite kako funkcioniše jedna mala zajednica u jednoj uređenoj zemlji. Na primjer, da, ali dobro. Marko Sumborac kaže da ti MMF i Svjetska banka kažu da skočiš u Dunav, da li bi skočio? Pa dobro, ja bih. Pa oni znaju. Oni znaju. Gojko Božović kaže Vulinova tetka je najveći strani investitor. Dobro. Sergej Trifunović, zaustavi me pandur, kaže prekoračili ste brzinu. Ja mu lepo kažem, vi ste narkoman i ne volite Srbiju. To se nešto odnosi je li, tamo na vaš slučaj. Dakle, kad vas neko optuži za nešto, vi mu kažete lepo, ti si bre narkoman, pa se ti vadi. Yes. Meni je drago što ste bili vas dvoje u ovom je li, delu emisije. Vidjet ćemo se ponovo nekom drugom prilikom, a svaka prilika je dobra prilika za vas i za mene. Meni je bilo zadovoljstvo. Sada idemo da pogledamo vesti i vraćamo se u studio.